I koliko često pazarite na pijaci? Svake subote. Pošto sam imala sine porodičnu tragediju, znate, moram da odanem kod vas, dolazim svake subote, ostalo mi je dva unuka i sin, bez majke dvojica, i baka dolazi svake subote, kupuje namirnice, dolaze nedeljom na kuvani obrok. Šta najčešće kupujete na pijaci? Sine, kupim da im kupim povrće, borim se sama, imam baštu. Sama radim u bašti, a voća, sine, što nema, moram da im uključim voće. Pa ja sam u Beogradu i možda jednom u 10 dana, inače uglavnom u Maksiju, mislim, tu se sve nalazi, blizu je, često i jeftinije nego na pijaci, da, tako da uglavnom u zadnje vreme baš ne posećujem često pijacu. Svaki drugi dan. Šta najčešće pazari? Pa povrće, voće, tako, pošto ja kuvam i tako sam i sve to. Kakav je izbor? To je solidan, ovde je solidan. Solidan i solidne su cene, nema šta da kažem. Pa često, mada imamo sad te supermarkete, imamo Aman, imamo Maxi, Ideju, mi smo tamo okolina Barajeva, u Barajevu, imamo sve to i vrlo često u samoposlugama, pijace pogledamo i tako. Mislim, češće u prodavnicama nego na pijaci. A kada odete na pijacu, šta pazarite? Pa sveže voće i povrće, to da. Da, inače ovo, šta bi drugo. Svaki ponedeljak. Mi smo iz Barajeva. Iz okolina Beograda smo, Barajevo, ako ste čuli. A zašto ponedeljku? Zato što je pijačni dan. Pijačni dan ponedeljak. Da, da, ima nešto malo jeftinije, seljaci donosu i... Šta najčešće pazarite na pijaci? A ja sam Makedonka, najviše paprike i paradajz. Šta bi Makedonka jela? Neće meso, sigurno.